Ćao svima. Ukratko, da vam ispričam o čemu se radi ovdje. Dakle, ovo je jedan računar od mog drugara koji sam sklopio prije 2 godine. I sada je došlo vrijeme na nadogradnju. Dečka se bavi sa produkcijom, videomontaža, Adobe programi, uglavnom render itd. itd. Koristio je Ryzen 5 2600 i 1060 od 6 GB. Međutim, neko vrijeme se već žali da malo je sporo, trebalo bi nešto brže, nešto jače itd. itd. I tad kad smo birali komponente pre, imali smo malkice ograničen budžet, pa smo išli na dobru ploču, na dobar NVMe i na, da kažemo, dosta prostora što se tiče SSD-a i da obezbedimo dobru RAM memoriju. I onda smo se vodili, jedan dan ćemo nadograditi. E, i sad je došao taj trenutak. Moj predlog je bio da se sklopi nov računar DDR5 i petica 12. generacije, ali smo onda počeli da gledamo cene ovih polovnih delova i ja sam naišao na Ryzen 9 3900X za 260 € na kupujem prodajemu. I što je najbolje, čovjek nam još spustio cenu za 15 € i to je presudilo. Tako da Ryzen 5 je dobio upgrade na Ryzen 9. Mislim da stvarno nema potrebe da vam pričam nešto preterano puno o tom procesoru, za taj novac prosto to odlučilo to, znači uštedjeli smo novac na novoj ploči, na RAM-u i prosto taj ušteđen novac smo mogli da iskoristimo za bolji hladnjak i za jaču grafiku. I to je to, znači ostala je stara ploča od Asusa Strikes B450 Gaming F, Ryzen 9 3900X kao što sam rekao, tu je stari XPG od ADATE NVMe, generacija 3 od 1 TB. Bio star SSD od 1 GB, od 1 TB. Složit ćemo se da nije najbolji kvalitet, ali opet za skladište je skroz ok. RAM memorija 2 puta 16 GB, 3200 MHz. Također koristimo staro Cooler Master G750M napajanje. Skroz je ok napajanje, znači ništa spec, ali ovo će da gura itekako. Što se tiče hlađenja za procesor, odlučili smo se za Master Liquid ML360R RGB. Što se tiče ovog hladnjaka, cena je negdje između 120-130 eura, neko se žali na montažu, neko kaže da je malo teže, neko kaže da je ok, slažem se da ima malo više kablića nego kod nekih drugih hladnjaka, ali opet nije nikakva nauka, imate lepo uputstvo koje se nalazi u kutiji, sve je lepo objašnjeno i može lagano da se sklopi, s tim što onaj mali kontroler, morate prosto imati to u obziru da vam treba neko malo veće kućište kako bi sve kablove mogli lepo da rasporedite, ali vidjet ćete to malo kasnije. Što se tiče grafike, RX 6800 XT od PowerColora, Red Devil, prelepa kartica, tako da to će gurati apsolutno sve. A što se tiče kućišta, njega ću sad ukratko da prikažem, neću puno da pričam o njemu, jer se o njemu isto sprema neki video gdje samo njega prikazujem. Ali ukratko, vrlo poznati Cooler Master HAF 500. Cena je malo po meni jača, znači nekde oko 150-160 eura. U ovom nekom rangu ima drugih kućišta koji su po meni za nijansu bolje, ali naše tržište je tako kako jeste. Mislim, sve o svemu nije loše kućište. Vazduh, tačnije protok vazduha je haos dobar u kućištu. Ovaj ventilator ovdje napred i tekako ohladi grafičku iznutra i prosto imate prostora u njemu u potpunosti sve da stavite. Od najveće grafičke kartice, od bilo kog radijatora gore, ventilatori napred mogu da se zamene. Ono što još nisam rekao, kućište je dostupno ovako u beloj boji i u crnoj boji. Imao sam prilike da vidim, tačnije da sklopim crnu. Po meni je lepša, ali nakon nekog vremena se više primeti prašina na crnoj kutiji.
I ne znam da li ćete me razumeti, ali u crnom kućištu se nekako izgubi unutrašnjost kućišta. Znači, koliko god to vama šljaštilo, nekako ne dolazi sve do izražaja. Dok u belom kućištu se apsolutno sve vidi i što je po meni još jako interesantno, što ovdje napred ostane jako puno prašine. Mislim, to je okej, okay. Uzmete krpicu i prebrišete, ali ne gomila se prašina u toj količini iznutra. Dok se na crnom kućištu mnogo više primeti prašina iznutra. Eto, ukratko toliko, mi ćemo sad početi da sklapamo računare. Kao što možete vidjeti, računar je sklopljen. Iskreno pogrešio sam, hladnjak sam prvo obrnuto hteo da montiram, ali creva su se jako zgnječila na ovom jednom ventilatoru, pa sam trebao da ih okrenem. Ne znam zašto, ali sam hteo da ostavim RAM memorije slobodne, da u slučaju želimo da ih menjamo ili da dodamo još, ali ipak sam morao na kraju da ih okrenem. I moram priznati da sam se malo namučio sa RGB konektorima i sa ventilatorima, ali na kraju je sve dobro ispalo, sve jako lepo radi. Meni je preostalo malo da instaliram neke programe, da malo testiram računar i to je to. Ali verovatno koji do sad sa ovakvim komponentama sve je odlično, temperature će biti minimalne, ništa ne bi trebalo da se greje, barem nije do sad, verujem da neće ni sada. I eto, to bi bilo to. Nadam se da vam se ovaj video svidio. Pozdrav!